Tvrđava Kala je svakako jedan od simbola Pirota i moramo nešto da uradimo da taj simbol prezentujemo u što je moguće boljem svetu. Ovde je dugo rađena procedura projektne dokumentacije. Dugo smo i naporno sarađivali, mogu bi tako da kažem, sa Zavodom za zaštitu spomenika iz Niša i dosta para ovde treba uložiti. Kao što i sami znate, jedna kula je već obnovljena i renovirana podrškom Ministarstva kulture, ali još dosta posla treba da se uradi u donjem, srednjem i gornjem gradu. Prvi zahvat koji smo rešili da uradimo jeste ovde trougana zelena površina. Pojavili su se arheološke iskopine o kome javnost dosta zna i još uvijek čekamo konačno rešenje Zavoda za zaštitu spomenika iz Niša kako ćemo prezentovati taj deo tvrđave koji smo našli, a ostalo je poprilično već urađeno ili u završnoj fazi. Ovde će uskoro biti postavljena kompletna staza, ostaće centralna staza koja je ovom delu koja vodi generalno ka tvrđavi. Tu čekamo takođe mišljenje Zavoda za zaštitu spomenika od kakvog će materijala biti ta staza. Ovde će biti urađena rasveta, rasveta je već naručena, ovih dana će se montirati. Kao što ste videli tamo na početku saobraćajne trougane površine, izmestit će se autobusko stajalište koje takođe ovde ne priliči. Ono će nešto severnije biti ka ulazu u grad, tako da mislim da će ova parkovska površina dobiti na značaju i da će, pored toga što služi već sada za posećivanje mnogobrnih turista koje ima, nadam se da će biti u koristi Piroćanaca i bit će pravo predvorje ulaska u tvrđavu. A u tvrđavi ćemo raditi u narednom periodu. Za sada smo počeli da čistimo kanal skromnim sredstvima. Kanal će biti potpuno očišćen. Ono što mene brine je da već dugo nemamo tehničko rešenje za to da kanal bude stalno čist i protočan. Tražit ćemo i to tehničko rešenje. Jedna od ideja koju smo mi imali je da se dno kanala bar do pola metra zatrpa veliko količine grupe materijala i kamena. Ne znam da li ćemo da dobiti dozvolu od Zavoda za zaštitu spomenika. I samo pominjem taj zavod jer je on zadužen za očuvanje nasleđa, ali u mnogome on nama diktira kako će izgledati ovde površina, tako da moramo sa njime da sarađujemo. To nije žalba, jednostavno moramo da uklopimo tradicionalno, istorijski i praktično i savremeno onako kako mi želimo. Uglavnom, mislim da će trg izgledati mnogo, mnogo bolje nego što je neko zamišljao i nego što je naravno bio.